Strah i fobije. Postoji velika razlika između straha i fobije. Strah je normalna emocija koja nas čuva. Strah jeste neprijatna emocija, međutim, ako ne bismo osjećali strah u situacijama koje su realno ugrožavajuće, onda bismo bili pod rizikom da zaista doživimo nešto neprijatno ili da zaista budemo ugroženi. Fobija, sa druge strane, jeste strah u situaciji koja nije primerena, odnosno to je strah koji nije primeren stepenu opasnosti u kojem se nalazimo ili u situacijama ili pred predmetima koji uopšte ne predstavljaju bilo kakvu pretnju za nas. I fobije zapravo jesu predmet lečenja u psihijatriji i fobije su patološki strahovi koje nas vrlo često onemogućavaju da normalno funkcionišemo i normalno živimo. Ono što je interesantno za fobije jeste da pacijenti vrlo često prepoznaju da nema razloga da se plaše, ali opet sa druge strane ocenjuju to kao nešto što je jače od njih. I upravo u takvoj situaciji dolaze kod mene i kažu: doktore, ja mislim da ludim, jer ja shvatam da nema razloga da se plašim s jedne strane, a sa druge strane ipak se plašim. Fobije nisu ludilo i fobije ne predstavljaju rizik za razvoj, ajde tako da kažem narodskim jezikom, ludila ili teških ili najtežih duševnih oboljenja. Fobije vrlo često idu sa depresijom i to je zapravo problem ukoliko fobije trpimo dovoljno dugo ili prekomerno dugo. Prema tome, ono što je jako važno za fobije, to je da se zna da se fobije rešavaju, da se fobije leče, da je jako bitno da se pacijent suočava sa izvorom svoje fobije, da se uverava zapravo da se ništa loše ne događa kad dođe u kontakt sa predmetom ili situacijom koji su izvor fobije i da shvate da nakon izlaska iz tog poremećaja oni su potpuno zdravi ljudi bez ikakvih problema i mogu potpuno normalno da funkcionišu bez ikakvih posledica. To je nešto što je jako, jako važno. Prema tome, ne treba robovati fobijama, ne treba pristajati, da tako kažem, na sopstveni zatvor, na gubitak slobode svakodnevnog funkcionisanja, nego se treba što pre uhvatiti u koštac sa fobijama i što pre ih rešiti, jer su fobije vrlo lako rešive. Postoje lekovi koji olakšavaju i koji smanjuju osjećaj straha, međutim, ono što je jako važno kod fobija jeste suočavanje sa izvorom straha. Postoji pravilo kod fobija, to jeste da svako odustajanje od izvora straha pojačava strah, to ga hrani. Prema tome, prvo pravilo jeste nikada nemojte da bežite od straha, nego se suočavajte s tim. Nijedan savet psihijatra ne može da bude toliko efikasan i koristan koliko spremnost da se suočite s izvorom straha. Kada se suočite s izvorom straha, odnosno fobije, da budem jasniji, i shvatite da se ništa loše nije dogodilo, fobija nestaje kao magija.